Dobro večer, poštovani gledalci, pratite TV Objektiv, moje ime je Marko Mihajlović. Posle zasedanja organizacionog odbora povodom Ljubičevskih konjičkih igara, ekipa televizije Biser posetila javno preduzeće Ljubičevo i razgovarala sa Prvoslavom Mošićem, direktorom ovog preduzeća. O tome kako teku pripreme za 43. Ljubičevske konjičke igre u ovom preduzeću izveštava Marija Đurić. Kao što znate, juče je po prvi put zasedao organizacioni odbor 43. Ljubičevskih konjičkih igara. Bliži nam se septembar, kao što znate, svake godine na početku one prve nedelje u septembru Ljubičevske konjičke igre i u Požarevcu puno ljubitelja konjičkog sporta. Zainteresovali smo se da li su naši konji iz ergele Ljubičevo spremni za ovogodišnje trke. Pa Ljubičevske igre ne bi bile Ljubičevske igre da nisu konji iz ergele Ljubičevo. Mi se već smo počeli se pripremamo za te Ljubičevske igre, a naši konji redovno učestvuju na tim trkama u Beogradu, znači trebamo da ih usmerimo na Ljubičevske igre. Od kog konja, od kog grla se najviše očekuje ove godine? Pa mi ovog puta učestvovat ćemo sa 10 grla. Mislim, svi naši konji koji su trenutno u treningu, oni će da učestvuju na trkama koje su planirane za Ljubičevske igre, a tu su i uzdanice naše Kajzer, znači ovi mladi koji su se već krstili, Gral i Kalisto, tu je i Tristan, tu je Gulliver, tu su i ove mlade kobile Kazablanka, tu je i Cijana, znači imamo konje za trku. Biće jaka konkurencija, znam, jer tu su najpovoljnije nagrade, svuda gde se sada održavaju trke i što je najvažnije, kako je juče rečeno, nagrade isplaćivaće se odmah, što to nije sada ni na Beogradskom hipodromu, ni na drugih hipodromima, tako da biće veoma jaka konkurencija, mi to znamo, ali mi svake nedelje odmeravamo te snage na trkama na Beogradskom hipodromu, tako da poznato to sve. Dobro, od naših grla znači očekujemo puno, ali pre Ljubičevskih igara i pre septembra u nedelju ih očekuje još jedna trka. O čemu se radi? Pa iz nedelju u nedelju tu su već, da kažem, jake trke koje dolaze tu ispred Ljubičevskih igara. Tu je trka Karađorđevo, evo koju trčimo u nedelju, tu trči Kajzer, tako vidjet ćemo tu su, da kažem, i pripremne trke koje treba, mi nadamo se naši konji da budu najviše spremni za Ljubičevske igre. Tu je Kajzer i trči u jednoj velikoj dvovodačkoj trci gde trče 12 konja, to je Kalisto, od koga isto očekujemo mnogo. On je pre 3 nedelje trčao i nije imao sreće, sada nadamo se da će da bude u plasmanu i ne da bude u plasmanu, nego da bude i prvi. Da li nakon ove nedelje, u sledeće nedelje postoji još neka trka koja će se održati u našem gradu? Pa tu je još jedna, u našem gradu ne, ali u Beogradu da. A tu je još jedna trka velika, to je Kup kralja, tako da mi tu će da učestvujemo i onda to je najveća trka koja je na Beogradskom hipodromu i posle dolaze Ljubičevske igre, gde će svi ti konji da se tih dana presele u Požarevcu i gde će da odmeravaju isto snage na zelenoj stazi kod nas u Požarevcu. Direktore, hvala vam. Poštovani gledalci, mi ćemo i dalje pratiti do septembra šta se sve dešava u ergeli Ljubičevo i nadam se da ćemo se videti u septembru na Ljubičevskim igrama gde ćemo bodriti naša grla. Zavod za zaštitu zdravlja Požarevac na teritoriji Braničevskog i Podunavskog okruga u prvih 6 meseci kontrolišući ispravnost namirnica uzorkovao je 850 proizvoda. O povećanom trovanju hranom govori doktorka Zorica Rogožarski. Najčešće su kontrolisani meso, proizvodi od mesa, mleko, proizvodi od mleka, jaja, proizvodi od jaja, kolači, peciva i sladoledi. 15% uzoraka bilo je neispravno, najčešće su neispravni bili proizvodi od mlevenog mesa, sir, kajmak i sladoledi. U objektima gde su pronađene neispravne namirnice reagovala je sanitarna inspekcija prijavama sudu. Da dodam samo da nismo imali epidemija trovanja hranom, ni u Podunavskom, ni u Braničevskom okrugu, nije bio povećan broj ni pojedinačnih slučajeva trovanja hranom, međutim postoji povećan rizik od trovanja hranom u toplim danima, zbog neodgovarajućeg čuvanja hrane, vanrashladnih uređaja,
neodgovarajuće pripreme, često loše lične higijene, ali i povećane virulencije bakterija kojima odgovaraju ovi uslovi. Zbog toga je veoma važno voditi računa o ličnoj higijeni, dobroj termičkoj obradi namirnica ili dobro oprati namirnice koje se termički ne obrađuju, hranu čuvati obavezno u frižiderima gde su nedostupne insektima i glodarima koji prenose bakterije i gde je temperatura takva da onemogućava razmnožavanje bakterija. Još je veoma važno kupovati namirnice sa deklaracijom i voditi računa o datumu proizvodnje, odnosno roku trajanja i načinu čuvanja tih namirnica. Visoke temperature koje traju već nekoliko nedelja izazivaju velike probleme kod hroničnih bolesnika, ali i kod meteoropata. O ovim temama razgovarali smo sa Tanjom Zraković, lekarom opšte prakse u hitnoj pomoći Požarevac. Da pogledam. Hronični pacijenti, trudnice, znači mala deca uopšte ne bi trebalo da izlaze napolje u periodima od 10 do 16 časova. Zatim, trebalo bi da piju minimum 3 litre tečnosti dnevno. Znači, imamo bezbroj slučajeva kolabiranja po gradu, što uopšte nije dobro. Masovna je pojava virusnih infekcija stomaka, znači stomačne infekcije, koje su praćene često povraćanjem, odnosno prolivima, nekad i u obilnim količinama, posebno znači što se tiče odojčadi i male dece. Što je zanimljivo, ti pacijenti znaju da ovako vreme utiče loše na njih, tako da eto što je zanimljivo manji procenat. Znači baš ako sebi malo više dopuste hrabrosti pa se okuraže, izlaze napolje ili malo se preforsiraju, mnogo ljudi radi po suncu po ovakvom vremenu, tako da su česte i sunčanice, odnosno toplotni udari. Informativna služba Policijske uprave Požarevac našoj redakciji poslala je saopštenje u kome se navodi da je podneta krivična prijava protiv Dragana J, 81. godište, zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično delo proizvodnje, držanja i stavljanja u promet opojne droge. Na parceli od 50 ari koje se nalazi u Poljani, policija je pronašla i oduzela 60 stabljika kanabis sativa, od koje se preradom dobija marihuana. Za isto krivično delo podneti su krivične prijave protiv Jovice J iz Požarevca 82. godište i Igora M iz Beograda 78. godište, kod kojih je pronađeno i oduzeto 1,2 grama, odnosno 4,2 grama heroina. Slede vesti iz Srbije. Evropska unija očekuje od Srbije snažan akcioni plan koji treba da dovede do uspostavljanja pune saradnje s Haškim tribunalom i nastavka pregovora o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju Evropskoj uniji, saopštilo je u Briselu finsko predsjedništvo Evropske unije. Glavni međunarodni pregovarač za Kosovo i Metohiju, Marti Ahtisari, izjavio je novinarima u Njujorku da je na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija obavestio to telo da je u pregovorima o Kosovu ostvaren napredak. Ahtisari je takođe rekao, najavljujući naredne korake u pregovaračkom procesu, da će idućeg utorka biti održan sastanak posvećen zaštiti kulturno-istorijskih spomenika na Kosovu i Metohiji. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izmene zakona o radiodifuziji, kojime se sa 18 na 19 povećava broj članova programskog odbora javnog radiodifuznog servisa. Prema ovim izmenama, broj članova iz reda narodnih poslanika biće 7, a ne 6. Ovo povećanje usledilo je kako bi odbor imao neparan broj članova, ali i da bi se omogućila dosledna, proporcionalna zastupljenost različitih poslaničkih grupa u programskom odboru. I za kraj da vidimo kako nas vreme sutra očekuje i Marija Đurić. Vreme sutra slično današnje. Tokom dana toplo i sparno, popodne su mogući kiša, pljuskovi i grmljavina. Vetar slab, jugoistočni, jutarnja temperatura 18, najviša dnevna 28 stepeni. U nedelju sunčano, takođe je moguća kiša u popodnevnim časovima, a naredne sedmice očekuje se blagi porast temperature do 32 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste TV Objektiv. Hvala na pažnji i ostanite dalje uz program televizije BIS.